Konferencija je bila veoma važna za nas u Ministarstvu zdravlja, pre svega zbog toga što je bila prilika da razgovaramo o jednoj oblasti u kojoj smo toliko unutra da preti opasnost da postanemo pravi insajderi, što bi se reklo. Ovom prilikom je oblast kontrole duvana osvetljena iz različitih uglova. Mogli smo da čujemo šta mediji, predstavnici medija u stvari ne samo misle, nego kako vide ovaj problem iz različitih uglova gledan. Takođe je bilo i nekih disonantnih tonova i sve to skupa je, ja mislim, dobro, jer mi se čini da smo i u toku konferencije postigli konsenzus da je kontrola duvana neophodna u Srbiji i da je aktivnost koju radimo nekoliko godina na dobrom putu. Mislim da je inicijativa danas i ovaj način organizovanja konferencija o vrućim temama ili o najvažnijim temama dobar način da se otvori dijalog u društvu koji je Srbiji preko potreban. Kasnimo 10 do 15 godina u različitim oblastima, pa i u ovoj, ali mi se čini da imamo šansu da uhvatimo poslednji vagon u tom brzom vozu, koji inače ode ispred nas.